U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Danas u nedelju pred vozdiženje časnog krsta crkva je odredila da se pročita odeljak iz Evanđelja po Jovanu, gde se pominje Mojsije koji je podigao zmiju u pustinji. I kaže da tako treba i Sin čoveči da se podigne. Da svaki koji veruje njega ne pogine, nego da ima život večni. Koja je to zmija koju je Mojsije u pustinji podigao? Kada je po zapovesti Gospodnjoj Mojsije izveo jevrejski narod iz egipatskog ropstva, onda su oni vođeni rukom Gospodnjom i išli po pustinji, dok nisu ušli u obećanu zemlju. Međutim, iako su bili izabrani narod, malo oni su roptali na Boga. Te nema hrane, te nema vode, te bolje da smo ostali u Egiptu kod faraona i jeli iz onih kazana njegovih, nego što smo izašli ovdje sad u pustinju, gde ćemo da pomremo gladi i žedni. Iz tog neverovanja Gospod ih je kažnjavao, a onda kad su bivali kažnjavani, onda su se kajali, uzimali pamet, pa sve tako iz početka u krug. Ali zato što su toliko roptali, zato im Gospod nije dao tom naraštaju koji je roptao da uđu tada u obećanu zemlju, nego ih je pustio da lutaju po pustinji punih 40 godina. Dok ceo taj naraštaj koji je roptao nije izumro i dok nije novi naraštaj, novi Izrael nasledio novu obećanu zemlju. I tu se isto vidi praobraz praslika budućih hrišćana, budućeg novog izabranog Izraelja, naroda Božijeg. I jedan put tako kad su uzroptali, da je bolje da su ostali u Egiptu ropstvu, nego što su izašli u pustinju, Bog popusti zmije vatrene, kako stoji u Svetom pismu, na njih i koga god ujede zmija, umirao je. I mnogo ljudi pomre i dođeš do Mojsija, prvaci narodni kažu, Mojsije, narod se kaje, pogrešili smo, izađi pred Gospoda i moli ga da prestanemo stradanje. I Mojsije stade pred Gospoda i prinese narodno pokajanje pred njega. I Gospod veče uzmi i načini istu takvu zmiju vatrenu od bronze i podigni na motku visoko da mogu svi da vide. I koga god ujede zmija, ako pogleda na tu zmiju koju si ti podigao, ozdraviće, neće umrati. I tako i bi. Mojsije napravi bronzanu zmiju, stavi na motku, podiže uvis i prestade umiranje, pomor u narodu. I tako isto treba, kaže Sin čoveči, da se podigne. Da svako ko u njega poveruje, ne pogine, nego da ima život večni. I kako je se podigao? Pa bukvalno je se podigao kada je bio razapet izvan zidina grada Jerusalima na uzvišenju koje se zvalo Golgota, i bio je podignut na krst i razapet. I do dana današnjeg svi mi koji pogledamo u onoga koji je podignut kao ona zmija Mojsijeva, neće poginuti, već će naslediti večni život. Ali treba da verujemo. Kako da verujemo? Pa evo recimo, kao ova žena Hananejka, u kojoj čusmo danas priču, koja je budući neznabožac, ne iz roda jevrejskog izabranog naroda Božije, čula za Hrista. Čula da ima jedan čovjek koji leči, pomaže narodu.
vaskrsava iz mrtvih, otvara oči slepima od rođenja. I ona je krenula da ga traži. Imala je ćer koju dugo muči đavo. I nije znala više šta sa njom da radi. Nije znala kako da je pomogne. I verovatno do tada obišla sve tadašnje lekare, iscelitelje, travare, za koje je čula da mogu da je pomogu. I onda je čula za Hrista, čula za čuda koje on činio. Ona je došla, našla ga i povikala: Gospode, pomiluj me, jer kćer moju mnogo muči đavo. Ali nije ona povikala: Gospode, pomiluj moju kćer koju muči đavo, nego mene. Zašto? Pa zato što je ona kao roditelj, kao majka, snosila punu odgovornost za svoje dete. I ona je bila svesna da nije moglo dete tek tako da pogreši i da uđe demon u dete. Nego je ona kao pravi roditelj bila svesna svoje odgovornosti pred Bogom i pred ljudima. I ona je došla kod Hrista i rekla: mene, Gospode, pomiluj. Ja sam odgovorna. Ja treba za nju da se kajem i da ispaštam da bi se ona izlečila. Jer tako puno puta kad dođu roditelji sa decom kojima treba pomoć, razgovor, molitva, i kad popričam sa decom, ja onda zovem roditelje da popričam sa njima, jer najčešće nije problem u deci, nego u roditeljima. I nažalost, retko koji roditelj prihvati odgovornost za svoje dete. I retko koji roditelj dođe ponovo na molitvu, na ispovest, na razgovor, jer oni smatraju da oni tu ništa nisu krivi i da ništa nisu odgovorni. A ja im da kažem: ne može vam niko pomoći. I sam Gospod ne može vam pomoći, jer odbijate pomoć. Vaše dete, vi ste ga rodili, vi ste ga odgajili, vaspitali, učili kako da živi. On je samo gledao, slušao i upijao. Ništa drugo. I ono što ste vi kao roditelji u njega projektovali, to ste od njega i napravili. I zato kao roditelj tako moramo razmišljati. Da smo mi odgovorni za one koji su nam povereni. Ali ne samo koji su nam povereni, nego i za one koje smo hteli. Jer dvoje kad se uzmu, oni hoće da imaju decu. Niko im nije rekao: e, ovo su vaša deca, pa sad vidite šta ćete sa njima. Nego hoće, žele. Pa još ako ne mogu da dobiju, pa mole Boga da dobiju decu. I kad ih dobiju, onda misle da oni više nikakvu odgovornost nad njim nemaju. Da je ono samo da se odgovorno. I da oni ne moraju uopšte više o njemu da brinu na unutrašnji način. Ne samo da kažem na duhovni, nego na kompletan unutrašnji način. Jer roditelji danas uopšte ne gledaju šta je to što dete hoće, što dete pojavljuje i što dete zanima. A u tom pravcu da ga usmjeravaju i vaspitavaju, nego hoće svoje frustracije, svoje neispunjene želje iz detinjstva da projektuju na svoje dete. Pa ako roditelj kao dete nije mogao da ide u muzičku školu, da svira klavir ili klavir skup, roditelji nisu imali pare da kupe, e sad moje dete mora da svira klavir, jer ja tako hoću.
dete neće. Nema sklonosti ka tome. I onda tako roditelji na njega projektuju svoje frustracije. I posle se čude kad prođe pubertetski deo, kako ga li zovu, kada u stvari svi sazrijemo kao ličnosti, pa se to negde projavi, negde izbije ta frustracija na neki način, čude se pa šta mu je, pa ništa mi nismo radili, pa ništa mi nismo krivi. Pa neko mora da bude kriv. I neko mora da bude odgovoran ko će nego roditelj. E zato ova žena kaže, potpuno svesta toga, pominuj me Gospod, jer moju kćer mnogo muči đavo. Dakle, meni oprosti što nisam bila trezvenija, što nisam bila pažljivija. Meni oprosti, ja se kajem u njenoj, jer je ona sad u takvom stanju da ona ne može ni da se kaje. Jer kad počne đavo da je muči, da je baca, ona uopšte nije svesna ni sebe, ni okoline, ali ja postoju preuzimam odgovornost na svoje dete i prinosim to pokajanje. Meni je prosto. Evo, ja ću da primim stradanje svoga deteta na sebe. Pomiluj me i izleči mi ćerku. A on ništa. Kaže, ne odgovorio i ne reče. I tako ide on sa svojim učenicima dalje. A oni kaže, Gospod, otpusti jer viče za nama. Nije sad bilo sramota. Znači, on idu, onda viče, baca se tamo, moli, kuka. Na sam glas čuje ceo narod, okolina, svi se okreću za njima. A njih sramota. A on kaže, ajde, daj to što traže, pusti samo da se skloni odavde. A on, prozrevši njeno srce i njenu veru, ostavio je da viče, upravo zbog toga da bi se projavila njena vera. Žena Hananejka, ne znam boške, koja nije bila izabrana u narodu. Ide on ništa, viče, pa opet, kaže, pokonio se govoreći, i vjerojatno već stane spred njega i uhvatila ga i rekla više odavde ne brdaš, dok mi ne pomogneš. A on, sad kad je već kulminiralo sve, kaže, nije dobro uzeti hleb od dece i baciti psima. Nazva on, koji je čuven bio, istelitelj, prorok, vaskrsava iz mrtvih, da tako kaže na žene da nije dobro uzeti hleba deci i baciti psetu. Nazvavši nju tako. Ali opet, znajući kolika je njena vera i da bi pokazao kakvu veru treba da imamo i da bi posramio ondašnje izabrane narod, ondašnje kralake, svještenike, starešine, fariseje, zakonike, književnike, tumače Mojsijevog zakona, ali i svoje učenike. Da bi ih posramio i pokazao kakvu veru treba da imaju u veku koji dolazi. U veku kada se ispunila noća vremena, kada je poslao Bog sina svoga i narodnoga u sve, da spase sve. Ne da sudi svetu, kako kaže ovdje, nego da se svet kroz njega spasi. A ona kaže, da, Gospode, ali i psi jedu od vrva što padaju sa trpeze gospodara njihovih. Nije se onda pokolebala uopšte. Mogla je odustane kaže, ti istelite, ti vas krštavaš iz mrtvih. Pa tako ophodiš se prema nama ljudima. Kao što bi mi rekli. Ne. Nego je ona došla da on ju pomiluje, da prinese pokajanje, da on njoj oprosti greh i da ju izvlači ćerku. I nju više ne interesuje, savršeno ništa. Da li će ona biti pseto za njega, da li će on šutnuti,
ona je spremna sve da istrpi, da odnese. A to je vera koja se kroz žrtvu projavljuje, ali ne žrtvu kao što mi razmišljamo kad kažemo da se neko žrtvuje pa kao sad će da ga stavi tamo negdje da ga zakolju pa da ga žrtvuju, nego kroz žrtvenu ljubav. To je vera koja se pojavljuje kroz žrtvenu ljubav. Jer je ona učinjena iz ljubavi prema svom detetu. A on kaže, o ženo, velika je vera tvoja, neka ti bude kako hoćeš. Dakle, nije rekao u smislu, idi pa neka ti bude kako hoćeš. Nego je rekao, neka bude o toj tvojoj velikoj veri koju se pojavlja. Pohvališ njegu veru. I zaista vidimo kroz istoriju Crkve Hristove i čitajući žitlja svetih da su pojedini svetitelji imali toliku veru da su i vrda premeštali. To znači da su imali toliku veru da je njima Gospod dao sve ono što su oni samo pomislili. Pa tamo u žitiju beše svetog Marka Tračeskog, na Tračeskoj gori, kad je onaj jedan došao, čuvši za njega, da ga posjeti, eto, da čuje neku reč spasenja, i sveti Marko ga pita, brate, ima li u svetu vere da može i gore da premešta, ima li ipo toliko veru da može i gore da premešta. Jer samo što je to izgovorio, kaže, poče gore da se trese. Dakle, on nije ni pomislio da kaže, toj gori, pomiri se. On je samo izgovorio. Pitao, ima li čoveka sa tolikom verom, a gora hoće da se trese, a on kaže, stani goro, ne obraćam se tebi. I stane gore. E to je vera o kojoj govori Evanđelje i koju mi treba da se trudimo da zadobijemo. Ali ne možemo da dobiti bez žrtvene ljubavi. Dakle, moramo prvo da imamo nekoga u koga ćemo da verujemo, a mi svi kažemo da verujemo u Boga. Ali moramo da imamo nekoga kome ćemo. Jer mi svi verujemo u Boga, ali da li verujemo Bogu? Da li mu verujemo? Kad naiđu iskušenja, problemi, nama je prvo u glavi strah, prvo je grč, a ne ver. Dakle, još smo slabiji, još treba da radimo na sebi, da se vučemo po zemlji, pa polako da se uzdižemo, a mi kad uđemo u crkvu, hoćemo odmah duhovne visine, dubine, odmah čitamo mi žitija pustinjaka svetih i odmah mi hoćemo da njima podražamo. Ja trebamo da tehničke stvari, znate. Da li je post na vodi, da li na ulju, da li na ribi, da li da čitam jutarnje molitve, večernje molitve, da li ovo, da li ono. Dakle, prvo te tehničke stvari, da savladamo, kao azbuku, a onda polako idemo, da ustajemo, a onda odnos prema drugom čoveku. Jer bez toga nema duhovnog napretka. Dakle, kroz odnos prema drugom čoveku mi u stvari pokazujemo i projavljujemo jedan kroz jedan odnos prema. Znači, možemo mi da pričamo, da volimo Boga, da ga poštujemo, da mu verujemo, da držimo njegove zapovesti. Ali, kroz odnos prema drugom čoveku, sve to može da padne u vodu, to što mi pričamo. Jer tu se prijavljuje u stvari odnos prema Bogu, prema Hristu. Kako kažu sveti oci, vide brata svoga, vide Hrista svoga.
Dakle, vera koja kroz ljubav dela. To je ono što treba da se trudimo da zadobijemo, da, a ovo sam još teo, dakle, treba da nađemo nekoga kome ćemo da verujemo. Ali, kao što rekao, prema bližnjem se pojavljuje naš odnos prema Hristu, dakle, ne možemo mi odmah da verujemo Hristu. Znači, moramo da nađemo nekoga i među ljudima koga ćemo imati poverenje, kome ćemo da verujemo. Jer kaže onome kome verujemo, mi njemu u stvari na neki način i služimo. Da li ćemo verovati onima koji nam žele dobro i njima služiti, a onda i, pošto je to uzajavno poverenje i služenje, onda će onda i nama verovati i služiti, ili ćemo verovati onima koji nam žele zlo i koji nam čine zlo, a onda njima služiti, a onda oni nama uzvraćati služenjem na zlo, na našu pogibu. Dakle, između nas mi imamo potrebu da verujemo nekome. Jer čovjek kome nikome ne veruje, on može samo da izvrši, nažalost, samoubistvo. Jer nema kome da veruje. Sami, usami, to je pakao. Živi u paklu još ovdje na zemlji čovjek kome nikome ne veruje. I zašto bi to radio? Zašto bi to sebi radio? Zašto to sebi dozvoljava? Nemojmo dozvoljavati, nego se uzmemo u pamet i podražavajmo ženi Hananike, za koju ne znamo ni da li imala kakvih dobrih dela, kako je živela, uglavnom, za ono vreme bila je neznabožac. Znači, bila je izopštena izvan izabrana narodne Božije, ali to nju nije sputavalo da ona dođe od Hrista. Dakle, i mi, ma koliko pali, ogrešili, osjećali se najgorim na kugli zemaljskoj, izađemo pred Hrista, padnimo ispred njega i zavapimo, pomiluj me, Gospode, Sine, daj.